Majka ti bila u sestrinoj firmi. Šta ćeš ti tamo? Sestra ti se udaje i to za Arsu. Šta pričaš? Se sećaš Anastasije Debele iz odeljenja? Naravno. Jel imaš nju na ovom spisku? Kad imaš sutra zakazan? U 9 treba da si na klinici. Šta god da bude, neka bude. Čekaj, šta bi ti volao da bude? Da li poznaješ izvesnu Anastasiju Benčić? Koju bre Anastasiju? Svinjogojstvo. Ćao, je li to Anastasija Benčić? Ne. Nemoj da ideš. Istine i laži. Nova epizoda sutra u 21 na Prvoj.